Però posso salire ormai. Dalla sera scrive il nuovo YouTube. Mo' canale, tipo, sono... Sono approccio a bit nuovi YouTuber. In esa calcio da Stalin. Devo se zove canale. To ćemo sad da uradim. Prvo ću da... Napišem kako će mi se zvati kanal i onda ćemo početi snimati igre, snimat ćemo svašta znači. Pošto sada ćemo mi da idemo da... Samo da vidimo što imamo podlaci. Evo pogledajte sada. Evo malo gruvaća ima. Evo gruvaća. Malo gruvaća. Gruvaća. Dobro, nešto smo stavili i... Pošto sam ja sad novi youtuber, mi ćemo da idemo do... Ovo kuhinje ima i... Ima u gosti, pa... Sad sam ne znam... Da li bom što pri njima snimam ili bi u odebiju. Pošto, sada... Čemo samo... Ne znam baš... Idemo da pravimo frizuru, ajde idemo da pravimo frizuru, malo ću se ovoga, vidite, slika mutna, bit će, znači, crno, ajde. Zašli smo kovatlo, mi ćemo sada da snimamo, vidite, dobro, znači, kao prvo, mi idemo da uzmemo gel, a ovdje je neki. Profesionalni gel, pogledajte, evo, kada vidite. Profesionalni gel. Jer mi ćemo sa njim da sad uzmemo i snimamo. Ajde prvo da nađemo češa. Evo i dva češa. Snimat ćemo, evo tu da je sve što nam je potrebno za snimanje. Za pravljenje frizure. E, sad ćemo prvo. Pošto ću ja samo jednom rukom da uzmem ovaj gel. Malo ću samo da pričekate. Pričekam ovdje. E, dobro. Uzimam smo gel, a sad idemo ovako, znači. I sad, ovako odak. Po ovoj liniji. E. Kad ste put u liniji namazali, uzet ćete ova češa, pogledajte. Ovaj, e. I da ćete ići ovako. Aj, malo boli. Iskladio sam jutro s gela. Vidio si šta? E, dobro, vidi se. Sad zavrnem gel. Dobro, je zavrnilo smo ga lepo. Sad ćemo da... Vidim što im unićemo tamo da smo i bili. Idemo, prođe smo se i bili, vratali smo se. I sad... I... Možda ćemo da vidimo kako nam je to ispalo. I... Ne znam, vidimo se u sljedećem klipu. To je to, ljudi, bilo za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio, ako vam se svidio, bacite mi jedan like za prvi vlog i prvog youtubera. Mislim, novog youtubera. Ostavim, možda ćemo staviti da se zove kanal DJ Play 2. Eh, to ćemo 100% staviti. Vidimo se, to je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ćao!